Meni je drago da sam primio ove tri devojčice koje će predstavljati grad Pirot u Vranju u okviru takmičenja u Ritmu Evrope. Vi znate da smo se mi uključili u to takmičenje, pre svega da bi ostvarili bolju komunikaciju naše dece sa decom iz raznih gradova i država koje će predstavljati. To je neka mini verzija Eurovizije. Svaki grad predstavlja određenu zemlju, mi predstavljamo Jermeniju sa pesmom Kele Kele, kao što ste čuli. Ta pesma je izvedena 2008. godine u Beogradu kada smo mi bili domaćini Eurovizije i vrlo je zanimljiva, prava eurovizijska pesma. Želim deci pre svega dobru zabavu i lepo predstavljanje Pirota. Mislim da je zaista rezultat u ovom trenutku i ovom takmičenju potpuno u drugom planu. Bitno je druženje, bitno je komunikacija sa diplomatama i bitno je lepo predstavljanje Pirota na jednoj velikoj nacionalnoj televiziji. Primio sam ih i želim im svu sreću i samo da nemaju tremu. Opet pa smo u kontaktu i da lepo slavite.